Svetska zdravstvena organizacija ili Evropska i Američka udruženja za gojaznost jasno su definisali da su kandidati za operaciju pacijenti sa indeksom telesne mase preko 40. Dodatni problem predstavlja i to što mnogima prilikom izbora klinike cena obično bude presudna. Sve češće odlaze u Tursku pa i druge zemlje, ponekad i u neproverene ustanove, samo zbog toga što tamo mogu da urade intervenciju za manje novca. Operacija u Srbiji košta od 5.500 do 7.000 evra, dok u Tursku koji ima klinika koje rade po ceni od 2.500 do 3.500 evra. Kod nas se ovakvi zahtevi od 2010. rade na Kliničkom centru Srbije. Osoba koja je u Srbiji imala najviše kilograma, koja se podvrgla ovom zahtevu, imala je 224 kilograma. Koliki je procenat onih koji imaju problem sa kilogramima, a koji bi se odlučili na ovaj zahtev, nakon svih činjenica pričamo u nastavku jutarnjeg programa. Da, o ovoj temi u narednim minutima razgovaram sa mojim gostima. Sa mnom u studiju ovoga jutra su dr. Dejan Veličković, specijalista opšte hirurgije. Dobro jutro, hvala što ste došli. I Snežana Sokić, novinarka. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u redakciju. Dobro jutro, bolje vas našli. Doktore, da dam upravo vama reč, da nam objasnite, da li imate utisak, evo ovako, budući da nam govorite sada iz ugla struke, da je negde smanjivanje želuca postalo trend u ovom trenutku? U Srbiji još uvek ne. Ne, nemate takav utisak. Da ne bi se složio sa vama da je to da se ljudi lako odlučuju. Moje iskustvo govori potpuno drugačije. Niko ne ide lako na operaciju. Dobro, a šta vi kažete? Je li imate utisak da je ovo trend ili da je zapravo negde potreba? Ovo sada kada kaže doktor da u Srbiji nije, to možda zato što veliki broj ličnosti sa estrade to zapravo radi negde u inostranstvu. Da vam kažem nešto. Ozbiljna operacija umnjaka. A ovo je ozbiljna operacija, kao i svaka operacija što je ozbiljna. Tako da ne možete baš da se odlučite za tako nešto ad hoc ili kao, eto, idem sad da... Zato što svaka operacija sa sobom nosi određene rizike. Kada bi pogledali iz ugla, na primjer, mojih pratilaca ili nekih ljudi, neko bi rekao kako si se ti tako brzo odlučila. Pa da, delovalo je kao da je odlučena. Da, godinu i po dana sam ja razmišljala o tome, tražila način, razgovarala sa lekarima kroz svoje emisije, kako pokušavala da skinem kilograme, da ne bih morala da idem na tu istu operaciju. Znači, to je bila jedna muka. A da vam ne pričam kakve sam neke životne teskobe imala, psihičke ovakve, onakve, sa tim kilogramima zatvaranje u kući, jer i radim i na televiziji i u glumi sam. Vi ne možete se... Ja sam imala plus 36-37 kilograma. Znate kako sam to izgledala? Znači, prođem pored ogledala i stanem ovako ispred ogledala. Ja ne mogu da verujem da sam ta osoba ja. A da vam ne pričam o garderobi, o nekom neprijatnom osjećaju, problemima sa kičmom, povišeni hormon koji nije dozvoljavao nikakvo skidanje kilograma. Moj jak i veliki ego koji nije mogao da se pomiri sa tim da je... I onda tražimo rešenje. Kažem vam, ja sam jela 2 meseca salate. Smršam 2 kilograma. Ali to stvarno nije laž što je tako. Ja se probudim i kažem, ja ne mogu više ovo. Znači, sad ću da naručim neku gurmansku pljeskavicu. Ne mogu više. Mama i suprug me gledaju, ti jedeš noću. Znači, meni niko nije verovao da ja ne jedem. To je bilo katastrofa. E sad. I šta su vam lekari rekli? Šta je zapravo uzrok takvog problema i kako je moguće da kilogrami ne odlaze, a vi zapravo vrlo vodite računa šta je? To je bilo posle druge trudnoće. Znači, prvi dečak 6 godina, drugi dečak sad ima 3. I ja sam se posle pođe sa drugim detetom još ugojila. Umesto da disbalans hormona, TSH je bio 57, gornja granica 4, znači meni nije ništa funkcionisalo u organizmu, a hormon štitne žlezde kad je povišen, on je gladan, je stalno gladan, to je autoimuna bolest, to je jedan začarani krug. Krenula je korona, onda smo dobili korona, onda je korona udarila na najslabije tačke u telu. Pa vi ne možete da zamislite. Kao ranjena zver. I hoću da kažem, znam i te neke javne ličnosti koje su se operisale zato što sam čula za problem koji je imala Indi, pa prosto i za par nekih situacija. Ali ja sam se ugledala na našu koleginicu Anetu Ivanović koja je operisala i ona jeste pričala o tome kako je to promenilo život. I onda je ajde, čućemo onda kako je to kod vama promenilo život, ali ovo što ste rekli, dakle, to nije jedna jednostavna odluka i to nije nešto što se donosi preko noći. A šta je onda, doktore, potrebno da znamo o samoj proceduri pre nego što se neko odluči za ovu operaciju? Pazite, to je, što bi endokrinolozi rekli, to je endokrinološka bolest u kojoj se mešaju hirurzi. Dakle, gojaznost je primarno endokrinološka bolest, ja bih se složio sa tim, gde mi dolazimo negde na samu kraju. Dakle, nikako nije operacija prvo rešenje. Dakle, to što je gošća rekla, taj proces neki da se ljudi odluče na operaciju traje
i po mojim nekim iskustvima, otprilike godinu dana, možda i čak i više, niko lako ne ide na kirurgiju, ali u trenucima, odnosno u situaciji kada nemate dalje, kada ste sve probali, kada imate mnogo, mnogo metaboličkih problema koji idu sa gojaznošću, da li je to insulinska rezistencija, dijabet, hipertenzija, problemi sa štitastom žlezom, s globovima, ljudi se osete bespomoćnim i na kraju prelome da se radi operacija. Operacija se radi laparoskopski, dakle, ne otvara se trbuh, nemate velikih rezova. To je jedna isto zabluda koja postoji u našem narodu. Ako se nešto radi minimalno invazivno, misle da je to minimalna operacija. Zapravo se vi unutra radite sve isto što bi radili na otvorenoj operaciji, jedino što nemate rezi, podrazumno se onda se brzo oporavljate. Tako da u tom smislu operacija je ozbiljna, podrazumno uklanjanje jednog velikog dela želuca, ako govorimo o operaciji smanjenja želuca, koja je samo jedna od mogućih operacija, imate veliku šavnu liniju. Pacijenti se, da kažem, relativno brzo oporavljaju, već posle dan, dva stanu na noge, krenu da piju, šetaju i jako brzo mogu da se vrate u normalan život. To je ta zabluda koju ljudi imaju. Lako sam podneo i to je onda mala operacija. Nije. Operacija je velika i ima svoje, naravno, rizike kao i svaka druga. Pogotovo što su ti ljudi koji se operišu jako rizični sami za sebe, obično imaju mnogo propratnih bolesti, tako da neki mortalitet i morbiditet, znači komplikacije te operacije, eventualni smrtni ishodi najčešće dolaze od propratnih bolesti ljudi koji se operišu. Jasno. I ajde onda, Snežana, da čujemo zapravo kako je to vaše iskustvo izgledalo. Kada ste konačno doneli odluku da ćete, što bi se reklo, otići pod nož, da li je pre svega strah bio prisutan i kako je uopšte to sve, kakav je bio tok misli kada ste krenuli u taj proces? Baš iz tog razloga što nisam imala od koga da čujem kako su se ljudi osjećali pre i posle operacije. Ja sam snimala za TikTok i za društvene mreže moj čitav taj neki oporavak, proces i razmišljanje. Imam dvoje dece, male. I suprug je išao sa mnom da mi bude podrška. Uopšte mi nije bilo lako. Zato što vi potpisujete neki papir, vi idete sebi da pomognete, ali uvek postoji ono nešto. Ja sam uradila dodatni check-in, zato što imam problema sa srcem i prosto doktor je preporučio da uradim dodatne kontrole. Što kaže doktor? Znači, to je laparoskopski, ali oni vama ulaze. Jetra vam stoji na putu do želuca. Vi imate jednu određenu dijetu koju morate da ispoštujete, da se malo smanji ta masna jetra. Imate unutrašnje masti. Gojazni ljudi su gojazni spolja, ali znate vi koliko tu sala ima i masti unutra. Treba doći do tih organa. To sad stvarno, doktor može o tome više da priča, naravno stručnije. I ja sve to znam i sve to prolazi kroz glavu. Šta ako se ne probudite? I to može da se desi. A to sve opet ide na svoju odgovornost. Naravno, ono, pozitivne misli, radit će u sve kako treba, jer taj i post, znači doktori završe svoj deo i to je njihova stručnost. Ja izuzetno verujem lekarima i doktorima i uopšte nisam odonila. Ovdje kod nas u Srbiji ste uradili tu operaciju? Nisam. U inostranstvu, ali isto dobar doktor, raspitala se i ovi naši doktori su fenomenalni. Prosto neke druge stvari su uticale da sam otišla tamo. Da. I hoću da vam kažem da kada je to se sve završilo sa tim pozitivnim razmišljenjem i tim svim kako to ide, morate da poštujete ono što vam je doktor rekao. Znači, od toga nema priče. Sa mnom su bili pušači. Bili su ovi, hoću da idem na cigaretu. Ma ne možeš da ideš na cigaretu. Znači, ne možeš. Ja sam i mog komšiju na kraju nagovorila i on se operisao, čovjek ostavio i cigarete i skinuo kilograme i promenio totalno način. I kako onda izgleda zapravo taj postoperativni život? Šta je potrebno u prvim danima i koliko je zapravo generalno potrebno promeniti životne navike nakon operacije? Da vam kažem, stvarno vam, mislim, bude vam teško jer ste vi fizički naučeni da jedete, da žvaćete, da pogotovo debeli ljudi, mislim, oni koji su bili debeli. Ide tu i emotivna uteha. Emotivna uteha, ali to je ta ljubav prema hrani, prema ukusu, to ima svako od nas, mislim, da se ne lažemo. Kad je nešto ukusno i ne možeš tek tako da ga se... Kako u Srbiji da se ne prepustimo gurmanlucima, to je tek posebna priča. Svuda možda se nađe nešto interesantno. I samo razgovori sami sa sobom, izdrži, proći će ovo, sve prođe, jel tako? Proći će i ovo. Bilo mi je muka u bolnici, onda je sestra rekao, pa daj tražite još ove tablete za... To mi je bilo najgore. Pa tražite da vam pojačamo te tablete za mučinu, da li klometole ili šta već. I onda kad sam ja to dobila, šetnja i samo slušaš savete, pi vodu, šetaj, pi vodu, šetaj, polako. Imaš tačno proces ishrane koji moraš zbog želuca, jer taj želudac, to opet bi trebao doktor koji vi dobijete na kraju, taj smanjen, to je mladi, novi želudac kao kod bebe,
o kom morate da vodite računa, znači idete na kontrolu, da li je to sve kako treba, i ide kolagen, idu proteini, ide nešto što će da regeneriše taj vaš želudac, da ga ojača, da mu da na elastičnosti. E sad, postoji jedna varijanta, posle već godinu dana vi možete opet da krenete polako da ga širite. I toga morate da budete svesni. Znači, to je vrlo jedna, da kažemo, zeznuta stvar. Jer ako jedete čorbe, ako jedete supe, ako pijete alkohol, ta sva tečnost i te vode, one utiču, tečnost je teška i lakše se dolazi do širenja želuca. I to može da se desi posle godine nešto dana. Ja bih samo savjetovala sve one koji urade tako nešto da se ne igraju ako su već išli da se operišu, pošto ima i ljudi koji... Dakle, da je potrebno promeniti upravo te životne navike i voditi računa. Super je što vas zaboli, na primjer, vi imate, ja mogu sad sve da jedem. Ja jedem uvoliko, na primjer. I ako ja već preteram, mene zaboli, ja se ispovraćam ili ne mogu više, moram da idem da se isteglim i nema. Znači, ja isto osjećam glad, kao i vi. Ali ja brže ogladnim, jedem pomalo i jedem sad sve što mi je dozvoljeno. Naravno, pojačavate hranu da budu proteini. 23. februar 2022. sad je skoro bilo godinu dana. E pa dobro, dakle, nakon godinu dana sada se već polako sve vraća u normalu, ali je li to normala? Je li sada, je li dovoljno eto pojesti jedan toliki obrok na nekoliko sati? Dakle, jesti manje, a češće, je li to nama dovoljno zapravo za sam organizam i za zdravlje? Da, ljudi kad se operišu tek ono, budu začuđeni s koliko malo hrane može da se živi. Dakle, ne mora da se pojede kilogram hrane za svaki obrok. Dakle, ako izaberete kvalitetnu hranu, dovoljno raznovrsnu, ona ne mora da bude količinski ogromna da bi vi zadovoljili neke dnevne potrebe. Pogotovo što savremen život podrazumeva da ljudi uopšte skoro ne troše energiju. Dakle, život se sastoji od ustajanja automobila, posla automobila, kuće. Realno, ljudi vrlo, vrlo malo se bave fizičkom aktivnošću, mali broj ljudi trenira, tako da hrana može da se unese jako malo i da živite potpuno normalno. E sad, kod te operacije, zbog te male količine hrane, nekad nije tako jednostavno iskombinovati sve potrebne namirnice, vitamine, minerale, mikroelemente, tako da uglavnom, ne uglavnom, nego svi pacijenti koji prođu operativno lečenje moraju da uzimaju neku formu substitucione terapije koja je uglavnom neke multivitaminska i onda kad se tu malo bune mi im kažemo bolje da uzimate multivitamine nego lekove za pritisak, šećer i tako dalje i onako ljudi puno uzimaju samo inicijativno multivitamine, tako da nije strašno. Dakle, pazite, gojazni ljudi, ono što uvek kad ih vidim, pacijente kažu, nikad ne kažete kako je zapravo nama. Treba te ljude razumeti, nije lako. I malo ljudi razumeju i postoji jedna velika stigma prema gojaznim ljudima. Mi, obično, barijatrijski hirurzi se šale kada ljudi dođu sa indeksom telesne mase preko 40, kasno je za dijete. Vreme za dijete je mnogo ranije. Kad vi imate recimo na visinu 180, 150, 160 kg, 200 kg. Vreme za dijete je prošlo i bojim se da onda dolazite u ovu poslednju varijantu, to je da se operišete. I onda taj put nakon operacije je jako dug. Operacija je u vašem slučaju početak procesa lečenja, dakle početak, a ne kraj. Tek tu kreće poštovanje higijensko-dijetetskog režima, mnogo, mnogo često vam treba psihološka podrška i od porodice i od profesionalaca. Dakle, nije lako. Ne kaže se, mi kažemo jednom alkoholičar uvek potencijalno alkoholičar. Jednom gojazan, uvek potencijalno gojazan. I upravo to je, evo, Snežana, o čemu ste vi pričali, dakle, i ta negdje psihička borba koja postoji pre same odluke, ali i sve to što se dešava nakon odluke da ipak odete na tu operaciju. Ko je vama onda tu ta najveća podrška? Koliko sebe morate da ojačate? Dakle, nakon tog iskustva koje ste imali pre operacije, nakon tog sveopšteg nezadovoljstva, kako ste onda nakon operacije negde radili i sami na sebi i pokušali da promenite zapravo i svoje mentalno stanje? Dugo sam razmišljala o operaciji želuca i prosto mi je to nekako bilo daleko. Nisam mogla da verujem da ću ja baš možda to da uradim. Želela sam to posle tih toliko neuspeha. I onda u jednom trenutku mama je gledala Anetu Ivanović, novinarku, i gde je ona rekla žena da je njoj to promenilo život.
Ona je žena, obrazovana, intelektualac. Hajde da je poslušamo kako je to bilo njeno iskustvo, isto u nekoj emisiji, ali to je bilo nešto onako kratko. Ja sam pokušavala da je kontaktiram, rekao, sad ću ja to malo da istražim. Tražila, nisam mogla nigde da nađem nekoga koji je to već operisao i da pratim njegovo neko iskustvo. Zato sam ja snimila moje, da bi olakšala tim ljudima. I mama mi je bila podrška velika i suprug. Pazite, ja sam jako dobro izgledala pre nego što smo se suprug i ja venčali i sad suprug se oženio čovek sa ženom koja je jednom osobom, sa jednom osobom. I sad deca su nam predivna, divna, sve to, ali moja kilaža je počela da raste. Ne, ja sam, što sam vam rekla, porodila sam se i posle još idu kilogram i korona. On je išao sa mnom sve kao pratnja, vrlo je bio onako, videla sam po njemu da mu nije sve jedno, ali sada kad ja njega vidim, ja vidim da je on onako, i to mi je imponu i to mi onda nekako daje snagu da je dobro to. Ali jako mora da se vodi računa posle toga šta se dešava. Mm-hmm. Znači morate da vodite računa o svojim navikama. Kako spremate tu hranu, nema začinjenja, nema varanja. Zašto bi sad varali u prva 2-3 meseca? Sačekajte da doći će trenutak kada ćete moći sve da jedete, ali malo. Mm-hmm. Ono što je važno da kažem, ja primam venski gvožđe. Aha, dobro. Koliko dakle, sam razumela hematologa i ove ljude, je taj deo želuca za apsorpciju gvožđa je otišao. Dok drugi hematolozi pričaju da se gvožđa apsorbuje u tankom crevu, ajde sad da ne davimo tome, ali važno je da pratite taj, da imate kontrole, mm-hmm, laboratorije, mm-hmm, na svakih 4 do 6 meseci, jer vi neke stvari sada više ne možete da izvučete iz namirnica koliko vam je neophodno. Jasne. I potrebno je venski da primate. Sami ste sebi, između ostalog, najveća podrška, ali kako ljudi reaguju kada vidite, mislim, ja sam sigurna u sebe, pa sam sigurna u sebe, ali mi je jako, znači mi, pričam da vam ne pričam, mislim, ja sam neko ko radi kao glumac, ja nisam imala posla u svom, meni igram u dečoj predstavi i prošle godine, za novu godinu, meni kaže moja koleginica s kojom radim, kaže, slušaj me, ti ne možeš da uđeš u kostim više, ti ne možeš da trčiš, to kad sam bila, ne možeš da trčiš na sceni. Gledam da ćeš da padneš, da ćeš da nesvestiš. Zamislite mene sad ovoliku, sa još 37 kg, igram dečju, predstav igram Jelku, znači kostim ovoliki puca, kostim koji mi je do ispod kolena, meni se podiže ovako, ja ne mogu da ga spustim, ali kao, šta da radimo? Ali to je stvarno, da kažem, ti si se operisala samo zbog fizičkog. Ne, dobro, tu je sam kvalitet života zapravo ugrožen i to je ono na što bi najviše trebalo. I zatvaranje u kući, ne, nigde. Znači, samo neki izgovori da ja, a pritom sam ja izuzetno društvena osoba, mm-hmm, da ne idem, da se ne odazivam na telefone, da ne mogu da dođem. Lažete da, tražite izgovore zapravo zbog nečega što evo može na kraju i na ovakav način da se reši. Doktore, da zaključimo samo sa vama. Kada pričamo o tome kakvo je stanje ovde kod nas u Srbiji, vi ste rekli nemate utisak da je to kod nas trend, ali samo da sumiramo. Šta je uopšte potrebno kao nekakav preduslov i kako uopšte izgleda sama ta procedura ovde kod nas ukoliko neko želi da donese ovakvu odluku i da zapravo se odluči za operaciju smanjenja želuca? Pa, da vam kažem, to procedura je ovako. Vi prvo, kao što sam rekao, gojaznost je endokrinološka bolest. Dobro, prvo, dakle kreće se od endokrinologa. Tu prolazite sva moguća ispitivanja koja treba da se urade i štitasta žlezda i vaša glikoregulacija da se vidi kakav vam je nivo insulina, nivo šećera. Da li tu postoji neke propratne bolesti. Kada to prođete, onda imate, naravno, psihijatar, obavezno psihijatrijska obrada. Dakle, morate biti svesni onoga što vas čeka, šta vam se radi, šta morate sve da poštujete nakon operacije. Kad prođete to, onda dolazite na konzilijum gde sedimo svi mi, dakle i hirurzi, anestezijolozi, endokrinolozi, psihijatar, kardiolog, cela ekipa i odlučuje se ko je kandidat za operaciju. Dakle, trenutno ono što postoji kao kriterijum da imate indeks telesne mase preko 40, to može lako da se zračuna, imate na internetu telesna visina, telesna težina i da imate neko od propratnih bolesti koja je vezana za gojaznost. To su najčešće hipertenzija, diabetes mellitus tipa 2, insulinska rezistencija, sleep apnea, to je isto jedan veliki problem koga ljudi nisu svesni. To su periodi bez disanja tokom noći. Vrlo značajan rizikofaktor za razne kardiovaskularne bolesti i cerebrovaskularne bolesti. Dakle, ako imate nešto od toga, vi postajete kandidat za operativno lečenje. Prolazite neku preoperativnu pripremu koja podrazumeva tu dijetu. To se zove liver shrinkage diet ili dijeta da vam se smanji jetra, da vas malo rasušimo, da bude operacija tehnički jednostavnija. Idete na operaciju i naravno ulazite u program nakon toga praćenja. Jasno. I ovo sve što nam je i Snežana objasnila. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Mogu samo jedno za kraj.
ovo je, da kažemo, poslednja solucija da odete. Ali svima da kažemo, ako imate već preko 5 kilograma, povedite računa. Je. Jer kad krene preko 5, preko 10, ulazite u začarani krug i nema. Znači, nema te dijete. Stanite dok ste na 5 kilograma, jer ta krajnja neka solucija je operacija. Zašto da dolazi tako možda? To je vreme za dijete. To je vreme za dijete. Neki konfekcijski broj da zaokružimo i da idemo tih par kilograma gore. Jedna rupa na kajšu. E, tako je. Hvala vam mnogo.